Pozdrav ljudi! Evo nas u prvoj epizodi GTA San Andreas Sprdancija. Znači ćemo gledati San Andreas. Sprdanje, znači samo ćemo snimati sprdanje u ovoj igrici. I također on ću isto klipu opet ponoviti. Molim vas, šaljite video, pitanja i odgovore. Za epizodu pitanja i odgovori, naravno. Znači, molim vas. Ok, naravno, u ovoj epizodi ćemo se sprdati. Ja volim kada se sprdam. Koristit ćemo šifre. Osim A je zakmi. Sve ćemo koristiti osim A je zakmija. Jeso jamo. Ezakmi. Kad bolje razmislim, bolje koristim ja ezakmi. Prvo da se s vama obračunam. Juriš! Što je pucao s tom? Ne, samo ovo. Ovo je puška, ne bolje. Ej bre, fuck you! Znaš šta si mi uradio? Okej, kucamo. Okej. Ty si zagoreo, živac. Panduri. Jes. Okej, puška, daj mi auto. Puška, daj mi auto. I onda se vozimo. Evo, bam. Ovo je brum. Idemo turbo nitro. Nas juri voz. Opa, ne, ja sam uleteo na neku žicu. Gde sam ja? Bože. Kud sam ovdje ulazio? Što ću izaći sad? Beži baba, vidiš da se auto parkira. Kuda se izaći? Ba! Gori auto! Uzbuna, gori auto, beži baba, jebote. Vidiš baba da gori auto, ti mi smetaš da pobegnem. Baba je kriva, izvini baba, ti si kriva, moram se tu ubijem. Ej, majmuni, mogu da me ubijete, ej, normalno. Moram kucam šifre. Ajde bre. Šta bre, hoćeš, molim, hoćete kolim, ja tebe dokolim, mene moraš pištolja puta što tebe da zakolim. Lijepo rekao sa mnom, ne smije da se kaču. Ćeš i vi. Hoćeš i ti. Barabe jedne. Kak je okrš? Udo sam ih opet. Juriš, jeso jamo. Čekaj bre. Gled ovdje. Fuck. Brate, ajme operi patike. Ne, ajme operi. Ujala. Jebote, nisi me poslušao kud preberiš. Slavio će te frajeri. Gdje je mašina? Evo je mašina bre od života. Evo, brum. Ovo je brum. Opa, panduri, zezanje, sprdancija, da, to je to. Čo baš ima na vrhu zgrađa? Idemo GTA. Koči. Okej, voda. Koči. Ja stajem. To je moja stanica. Faj. Ulja. Higa. Mogu pucam kroz ovo sranje. To je malo glupo po igrici.
Evo, pentraj se, pentraj se, pentraj se, pentraj se. Koliko ima ovdje spratova? Šta? Ćorsokak, a? A nije ćorsokak. Ja sam na krovu najviše zgrade, šalim se. Ova zgrada ne može se priliči. Evo, ono. Ne, ono. To se ne vidi baš najbolje. Tu zgrada je najviše visi. Školika, govorimo padobrana su uzme. Koga ćemo da ovdje pucamo? Fuck, je. Ajde ko sam Isaac. Sad počinje prava avantura. Šta ne mogu muvati, na krovu sam kući. Misle da su neke dase. A premo kršilom, ja volim kršilom. Jelaj panduri. Brate, sad će helikopter, daj da ga vidim. Ej, heli, došao. Gdje treba da naiđeš? Eno ga. Dođi, mile. Dođi, mile. Slušaj ga. I bre, kakvi ste vi policajci. Ni za što niste sposobni. Dolazi neki helikopter još. Nema ga više. Pandure, da si, brate? Opa, vato, vežica. Panduri, Evo ću dobro. Eto vam televizija. Eto vam ko ćete samo da se zezate vi. Narode, pozdrav ljudi, vidimo se do sljedećeg videa. Ćao!